Morning Radio Dresden. Jonas, ne dozvolimo torima da crknu. Kao zrce prošine ko ne bi poluji. A mogla mi tako da se kratne. Ali ja se mi se osjećam kao korne sladoleda u sred velikog Balkana. Ova titanijska ćelija ti gorima je trebalo da sre narednih 3 trilijona svetlosti godina. Bar nije pokriveno garanciju. Molim da se šalim. Kupnio sam joj braći Jorgopulos, zapamtić oni mene. Drži se, starče, jer ćemo gadnu da sletimo. Ali retro rakete 1, 2 i 3 punom snagom. Sjajna mala! Izvini što sam bio tako grub, ima tebi, a stvarno si izuzela sve. Nosiš čemirsko delo, princezo. Atmosfera ovdje nije baš udobna. Nije tebi, ali ja volim da udišem ugljen monoksid na temperaturi ispod nule. Dakle, u čemu je problem? Reći ću ti ja koji je problem. Treba pronaći titanijumsku ćeliju za gorivo u ovom planetarnom džubrištu. To nije džubrišta, to je nešto kao muzej. Svaki brod i oružje koje je korišćeno u Sevali Krato sada sakuplja rđu ovdje. Galopirajuće galaksije, termalni štit je bio oštećan kad smo sleteli. I ja sam taj koji mora da ga popravi. Živiš u oblacima mala i do tebe ne dopire moj glas. Ljubav još nikom nisi. Hoćeš da te čekamo? Ne, fale, idi ti potraži titanijumsku ćeliju sa gorivo oznaka 87. A kad završimo ovdje idem da izvidim okolo. 10:1 da ćemo je naći pre tebe. Ma nije valjda. Može, Sijana, opklada. O!
možda bi se vas dvoje mogli da povedete sad u pesci sa sobom. Nema šanse, tvoj protonski pištolj je opasniji nego pregrejani nuklearni reaktor. Doviđenja. Pogledaj sve ove zvezdane borce, neutronske rakete, bombaše, ovo mesto je potpuno ludo! Rat je uvek lud, a Sevelik ratovi su bili luđi od svih. A opet, s druge strane, 12 planeta su se toliko iscrpele od borbe, da su na kraju odlučile da su jedine. I tako je stvorena kosmokratska liga. Daj da ja probam. Volim kada me ponize. Izgleda da sam ja dobila opkladu. Hey Jonas, da li je oznaka 75 kompatibilna? Možda misliš da je zbog opklade, ali nije, potrebna nam je bar oznaka 87. Da li si siguran? Na akademiji smo učili... Zaboravi, šta si učila na akademiji? Oni profesori nikad nisu ni kročili nogom u sobu s motorima. Da... Jonas! Jonas, javi se! Jonas! Ne odgovara! Šta se dešava? Idemo! Sijana, pazi se! Ne znaš šta sve možeš da nađeš tamo dole! Jonas, gde si? Jonas! Dakle, šta si našla? Naš čitavi kargo sa holografskim ekranima je nestao. A i Jonas isto. Malo. Možda ima načina da se locira Jonas. Slušam te. Ako njegov komunikator još uvek funkcioniše, trebalo bi da uđemo u njegovu frekvenciju. Funkcioniše. Njegov signal je pravo ispred nas. Domet 5000 metara i u pokretu je. Drži se tamo, tragaču. Krenuli smo. Domet 2000 metara, približavamo se. Njegov signal je sada vrlo blizu. Zašto ga nismo našli? Jonas! Ako je ovo šala, nije smješna. O, ne! A? Njegov signal ne dolazi odavde. Možda nije opasnost. Bez njegove kacige, ja mogu da preživim u frigidnoj atmosferi pod ugljen monoksidom, ali Jonas ne može. Jonas... Thank you.
Cijana, signal se pomera opet. Matori je još uvijek živ. I nalazi se tamo negde. Cijana! Gde smo? Nalazimo se unutar XP klase prenosne platforme, jednog od najvećih brodova koje su koristili u Sevalik ratovima. Još uvek primam signal. Izgleda da je Jonas u blizini. Hajde da proverimo. Imaš li pojma šta nas je ono napalo? Verovatno neki borbeni robot preostao iz ratova. Ali ja sam mislila da je sve oružje deaktivirano pre nego što je odbačeno ovo. Izgleda da je neko odlučio da prekrši pravila. Ako je to istina, onda moramo da obavestimo vlasti za ovo. Malo, pogledaj! Eno ga naš ukradeni kargo, holografski ekrani! Ali kako su dospeli ovde? Nemam pojma. Budi mirna. Kreći! Borbena jedinica FAE-42 misija pozdraviti prijatelje i obiljnava neprijatelja naše policije godina 2021. Osvada 125. Zagrža nabra neprijatelja u desine ukranizovani. Pokušamo da kontaktiramo štab i dostavimo bitne zrake za pojetanje. Neverovatno, on i dalje misli da se bori u Sevalik ratovima. Pretpostavljam da ga neki od generala nije dobro diskonektovao. Jonas je i dalje u blizini. Prati me. Tišina. Još borbenih robota, cela eskadrila. Hrvim.
borbena jedinica FAR, crvi barba, neuskeri pokušaj kontaktiraj štaha. Borbena jedinica FAR, crvi barba, misija odraditi prednje linije. Izvršavanje tehničkih operacija radi neophodno pojačanja. Metalno čudovište reaktivira druge robote koristeći naš kargo. To je njegovo pojačanje. Gradi sebi novu vojsku. Hej! Šta je? Ima isti pokret kao Jonas. Jonasov signal je tačno ispod nas. Ali tu je robot! Jonas je u robotu. Šta ćemo da radimo? Izvući ćemo ga. Hajde! Siguran da je ovo dobra ideja. Nisam, ali ovo je jedina koju imam. Eliminisati uljeze. Eliminisati uljeze. Ovo je loše, malo. Robot skida podatke sa Jonasovog uma u svoj operativni sistem. Drži se tamo, druže. Zapamti, nisi još uvijek dobio otrodu. Vidi, vidi. Šta je? Ovaj centralni procesor je napravio konzorcijum. Ali konzorcijum nije postojao tokom Sevalik ratova. Pretpostavljam da je naš prijatelj Jago uzeo ovaj robot da sagradi tajnu vojsku za konzorcijum. Ali nije uspeo. Thank you.
Jonas! Jonas! Pričaj mi nešto! Izgleda da sam ipak ja dobio opkladu! Šta? Pogledaj gore! Tritaniumska ćelija za gorivo, oznaka 87! Ja sam je našao! Jonas, ti si stvarno ludak! Ovdje ima nekoliko takvih! Moći ćemo da ih prodamo, braći Jorgopoulos! Imaćemo veliki profit ovdje! Ali prvo moram da popravim robota! Ne se šališ, FAR 422 je za uvijek deaktiviran! To ti misliš, ali ja sam već ti nego što misliš! Pošto je robot imao dobar ukus i skinuo podatke mog stanja, odlučio sam da ga naučim nekim trikovima. Izbricao sam svaki drag Sevelih ratova i konzorcijuma. Kaša, baš mi je drago što vidim. Dok sam bio zaglavljen u onom ogromnom limenom vojniku, bio sam ubeđen da nikad neću jesti ništa što je tečno. Nego, Jonas, kakve si to trikove podučio onog robota? No, ništa komplikovano, samo nekoliko ostalih procedura. Ali ja sam dao robotu moj najveći talenat. Nemoj da se smeš, Kvik-Kvik. Ne misli na svoj talenat za kuvanje, nego na talenat za mehaničar. Da li sam u pravu, Jonas? Don't forget what the rules are. Are you happy to say God? Dollar millions, and let's keep on you,